YouTube me nije sjebao. Ostavio mi je timeline. Yo bitch is back. Pozdrav ljudi. Evo me natrag. Nadam se da ste sretni. U današnjem videu, kao što vidite u naslovu, nisam došla sa nekim make-up tutorialom ili nešto. Iako bi čak mogla napraviti, ha? What do you think? Uglavnom, u današnjem videu vam dolazim sa jednim storytime-om što se tiče nove godine. Znam da kasnim, nema veze. I don't give a fuck, bitch. Uglavnom, radi se o našim dogodovštinama sa nove godine. Kao što ste, ako pratite me na Instagram, ako ste bili moje storije, na novoj godini je bilo fakat svašta. I dobrog i lošeg, ali ponaviše onak... What the fuck? Tako da... Da, pa možemo započet. Za početak. Šta se dogodilo? Isuse Bože, mislim da mi upravo onak ptica pala sa... What the fuck? Uglavnom, bila sam sa svojim curama. Nije sad bitno, ako ste pratili moje story, znate koje su, ako ne... Who gives a shit? Bila sam sa curama prvo u operi. I, to jest ne, prije smo bile kod frendice, ne, malo smo pile, one zabavile se, znate kako to ide prije, kao ono, nabrijavanje. Nakon toga da smo išli u operu i došli smo tamo u 11:30, ja mislim, tako nešto. I onda smo ušli unutra i bilo je toliko puno ljudi, znači, samo čekanje da uđete u klub je fakat bilo onak... Isuse više daje ono, pokreni se u pičku materinu. Tako da ono, kad smo ušli unutra, toliko je ljudi bilo, onak tipa kapacitet kluba je, ne znam, 400 ljudi, oni su prodali 700 karata, možda i više. Znači, brain, where's the brain, the fuck dude? I uglavnom, mi išli smo ostaviti jakne i na kraju nisam mogli ostaviti jakne zato što nije bilo mjesta, tako da onak... Znači, bio je kraj 12. mjeseca i onak, bilo je full hladno, mislim ne hladno ako sad, kad ovo snimam, iako sam onak, nije mi bitno, ali bilo je full hladno, još smo bili mi u šosevima i tak to. I onda ti moraš držat tu debelu jaknu sa sobom, a u klubu je ovo, doslovno. To je bilo za početak. Onda smo došli u VIP gore. Znate, valjda, vi koji ste bili u operi, znate kak je VIP gore. I uglavnom, isto je gore, bilo sve ovak. I dobro, ja sad tražim neko mjesto jer sam ja onak minijaturna, pa onda ono, ovako se zguram. I nađem ja mjesto onak, drido pored one ograde, lijepo mi i super, tamo se ono, svi poredamo. I sad neka ženska pored mene onak, ovo. Ja rekao, dobro, okej. Okay. Bol me kurac, mislim, kaj sad onak. Ti su tu, ja sam tu. Who gives two shits? I tak mi proslavimo novu godinu, hvala Bogu, pa smo u tom trenutku bili baš na tom mjestu. I onak, I'm so onak forsat, idemo dolje snimati ovo, sredna nova godina, bla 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 bla. I nakon toga, ženska i dalje mene pilji ko onak tele u šarina vrata. Ja rekao, mislim, dobro, kog boli briga, valjda sam onak, ljepota nije prijelazna, žao mi je, oprosti. I ženska dođe do mene i kaže kao, ovo ovdje je naš prostor, jel vi imate rezervirano? Ja onak, mi smo platili 150 kuna kartu za VIP separe, onak, šta još hoćeš, mi možemo biti god hoćemo. Ona kaže kao, ne, ovo tu je naš dio, tako da maknite se, ili ću vam zvat šefa ili zaštitara, nam pojma kad rekla. Ja onak, slušaj, molim te, ono, znam da si forserica sad jer imaš onaki separe i pizde materine, platila si si bocu, ovo ono, imaš ekipu, bla bla, imam ja ekipu, platila sam onak kartu za VIP, mogu biti, imam pravo biti, puno pravo biti, ovdje gore, gdje god hoću, onak, nećeš me ti potjerat, ko si mi ti, niko i ništa. I ona onak kao, dobro, sama si to tražila, ja onak, koji kurac. I kaže me kao, dobro, može onak barem nova godina proći bez ikakvih sranja, da netko onak napravi neki skandal ili onak da se bilo šta mora ono jednostavno da se bude okej. I ona vidim tipka po mobitelu, mislim jebe se njoj živa, ona onak ja onak okej, dobro, gledam jebi ga, pokrenem se, bog me kurac, tipke kad god dođeš.
I onako u sebi si mislim, zove mi policiju, nek me sama izbaci, onako ko si mi ti daš me ti onak maknut svog, gdje sad stojim, onak, hello, what the fuck. I dođe ili zaštitar, ne znam, ili šef, nemam pojma šta je bio, neki ćelavi idiot. Da, tak sam ga zapamtila, sorry people. I onak, doslovno, kaže kao, vaše mjesto nije ovdje. Ja rekao, pa dobro, di onda? I ona mi pokaže kao na gornjem levelu, kao vi ste, Bože Isuse. Kao vi trebate biti gore. Gore je, znači ovo, nije bilo nikakvog mjesta. Ima onak 3 levela. Znači, what the fuck? I dobro, ja se njega pitam, mislim, jel vi vidite gore da ima mjesta? Kažem kao, pa ne. I onak, pa šta me onda šaljete gore? Onak, di da idem? Imam još tu onak cure svoje, hello. Kaže kao, mene to fakat nije briga. Maknite se odavde. I onak, očito da ne može proći bez sranja ikakvih. Nakon toga sam ja curama to rekla i onak kao, ono, ajmo se maknut, ideš mi pa kao više na pizdu materinu, ono. Mislim, iz koje ste pičke ispao, jebem te. Kako me živcira moja baba u pozdini koja onak, onak začepi, molim te, snimam fucking video. Uvijek. To nije sve. Mi smo izašli iz kluba i bilo je doslovno pola jedan. Nije mi žao, ali mi je žao novaca. Onak 150 kuna za koliko, to malo kaj smo bili. I onak kaj su nas sterali van, mislim, halo. Koji vrak, fakat. Nakon toga smo zvali Uber i ona kao, ajmo mi sad negdje drugdje, idemo u naš kvart, ovo ono. Išli smo Uberom i naravno Uberu, deri, pocajkamo ovo ono, moja cura onak, jehehe, a ja onak. Samo mirno, Dijana. Onda smo došli u naš kvart. I šetila sam po našem kvartu i onak nismo znali gdje da idemo i doslovno onak neki dečki su bili vani, neki na ulici i on je onak kao puše ovo ono i onda mi je onak kao, dobra, okay, aj prođi pored nisam. I onak kao, aj cure, kao, kaj radite tu tako ono, zakaj ste tu same? Mi onak pa ništa, kao izbacili su nas, imali smo malih problema sa klubom i tak. I oni kaže kao, pa daj dođite kod nas, ono, mi kažemo, pa imamo već kao jedan party, ovo ono, budemo vidjeli, vidjet ćemo. Jedna friendica kaže kao, jedan friend kao tu ima party, pa možemo onako kod njega, mislim, rekao je kao ono, da možemo doći koga briga. E mi se onako kao, dobro, ajde, i onda sam ja skužila da je to friend koji je išao sa mnom u školu, sam onak, on je sad 4. razred, ja sam gotova, jel? Tako da ja ga znam, to je fakat super, a i moje frenice ga znaju jer išu s njima u školu, u razred. Tako da, thumbs up for that. I onda smo došli tamo i jednak spužila sam da su tamo većinom ljudi iz moje škole. I bilo je onak, okej. Okay. Mislim, znate onak kad dođete negdje, onak, okej je, možete onak uzeti si zapiti to onak sve fino, divno, krasno, ali opet onak neke tenzije osjećate, onak nešto onak, svi onaka ono, da, eto doslovno, onak, okej, okay. Jej, baki tebi, hej, čao. Doslovno, tako bilo, ako sam progovorila tri riječi s jednom curom, to je bilo onak super, zato što je išlo moj razred. Ja znam da je tako bilo. Memorija. Da, nakon toga nama bilo malo dosadno, onak nemamo kaj raditi tu, mi svi su onak truli, ono kako sam objasnila. I rekao onak kao, frenice, ja razmišljala onak, nas tri i jedne posebne tri koje onak su bile kao, ne ostaćemo ovdje, a nas tri su bile onaka, jevo, to nam je malo dosadno, jel, pa onak, kaj da odemo kod onih liku, jel kaj? I mi onak sam kao, nešto mić zume. Mi sam onak kao, dobro, ajde, ne znam, mislim, ajmo probat, mislim, kaj imamo izgubiti, onak da osnovno više večer u kurac to išlo, tako da onak, oh well. I dobro, i sad mi odemo, nas tri, i ove tri ostavno,
I ona je kao, ajde, ako će vam biti bolje, zovite nas, doći ćemo. Mi je ona kao, okej, okay, dobro. I ovaj... oh my god. I sad, mi odemo tamo i mi smo stajale na jebenoj cesti onak 10 minuta, jer oni nisu bili u stanju onak skuži da su mi onak dolje, jer su bili već onak totalno ono... E tak, okej, okay, tak je bilo. Jer su bili onak totalno pijeni već, vjerojatno, ne znam. Nemam pojma, fakat ne sjećam se. Sad je najzanimljiv video. Oni nas napokon skuže i mi onak... Mi smo onak kao pokušali privući pažnju zapravo. I mi onak kao ono... Zovemo onak kao ono... Deremo se, joj Isuse Bože, pa kuda sad idemo? I to je bilo toliki urnebes. Onak, a oni onak... Okej, okay, ono, what the fuck, jer to nisu ti, na drasi nisu bili ti dečki koji su nas dole pozvali i bila onako, what the fuck, okej. Okay. I ovaj, i napokon sam odlučila onak skupiti hrabrosti, onak, ej dečki, ovaj, jel vi znate to kao neki kafić koji možemo onak otići, jer smo ono, otišle iz grada, došle tu. I on je onako, ne, odlučite k nama, onak, what the fuck, a mi ono, a ne bih htjela smetat, kao, pa nema problema, da mi je onako, okej. Okay. Otišli smo kod njih i došli smo gore, u tu prostoriju i na kraju smo onak, prvo što smo skužile da onak doslovno, znači prazne prostorije i to je bilo neka kao za fitness ili šta, neka teretana, neki brag, nemam pojma. I onda smo skužile da su doslovno bili onak svi dečki, ne znam, onak 10 do 12 dečki ju. Jednak dvije cure i to što je jedna cura tišla u sobu, vjerojatno se pojeba s nekim, a druga je bila na zahodju, šta znam šta je rada. Valjda je pušila nešto. Svi su bili onak... Koji ste vidjeli? I onda nakon toga onak, mi onak... ok, bok. Bok i vama, si onak... I tako mi počeo pričati s njima, zabavati se ovo, ono, bla bla. I mi nazvali ove, kao onak dođete, onak super su do ovi, tu fakat onak zabavni, bla bla. I šta otkrimo? Da ti likovi imaju 15 godina. 15 godina. Onak... 15 godina. Ne, ne, jedan ima 15, a ostali su imali tipa onak do 17. Znači onak, what the fuck, doslovno. Ja sam bila doslovno onak najstarija. I onda onak... Okej. Onako... Oni imaju hrpetinu alkohola su imali, znači... Ja ne znam kako su njima uopće onak dopustili da toliko alkohola kupe, onak imaju fucking 15 godina, what the fuck, ono. Mi smo bili ne znam koliko kod njih, kaj ja znam, sat i pol do dva, tak neš, najviše. I ovaj, ja kao, i pili smo ono, ja sam praktički već bila onak malo ono, jer sam pila dosta. Bambi! Bambus! Tako je to bilo okej, okay, što se meni tiče. I nakon toga su mi rekli kao, e, mogli bi mi kao u neki klub, ovo, ono, i onda su mi, mislim, otišli. Neki su se pokupili još prije, a neki su ostali s nama do kraja, dok su oni išli od doma. Ovo, još smo mi pospremali malo s njima da im pomognemo. I onda su ti dečki još čekali s nama Uber, opet, jer su mi rekli kao, ono, joj, ako vi idete, mi ćemo otići negdje drugdje, mislim, kaj da radimo, ne da nam se još doma ići. I dobro, sad su ove tri frenice koje su nakon došle su se na kraju pokupile doma jer im je bilo dosadno, a nas tri smo ostale. E sad, ove, nas tri najbliže. Tu. U ulici. Eto, to je dovoljno što ću reći. Ove, tako da, ono, da se možemo skupo vratiti doma i to. A i onak bilo nam je dosadno. Znači, oni su čekali Uber s nama i nakon tog su oni otišli u klub, a mi smo otišli, sve će biti komplicirano. Znači, otišli smo kod friendičinog frenda. Znam, sad se skužili. Znači, od njegovog frenda, ne. Fuck my life! Friendica ima frenda koji ima frenda. E, kod tog smo otišli. I opet u istom kvartu. Tako da, onak, opet smo se vozili Uberom.
ta noć je bila onak Uber night, oh my god. Otišli smo tamo i onak doslovno, došli smo tamo i ja sam bila totalno prepita, frenica je bila umorna pa je bila onak hiperaktivna, a druga frenica je bila onak, ok, koji vam je kurec, ono, prekinite se, glupirate mi, onak, haj, jej, ok. I sad dođemo mi kod njih i bio im onako njihovi su, znači, njih bilo ih je koliko, ne znam, 5-6 i jedna cura. I mi onako opet dok je onak, kaj da se mi tu radimo, oni gledaju It, a mi onak zujimo pored, mislim, mi smo ono, ha, idemo party hard, ovo, ona, jej. I nakon toga su oni jadni trebali otvarati vino, samo zbog mene jer sam ja tražila bambus. Again. I on je onako, ok, dobro. I na kraju, ja sam počela, friends, ja sam počela toliko onak se smijat i urlat same sebi, onak, ne znam da kad smo pijani, onak, jej. I ovi onak gledaju, onak, Isuse Bože, hoće se začepit, više onak gledamo jebeni film, onako, koji vam je vrag, a mi onak, jej, super, čekaj da popijem, onak. Ovi onak, Isuse Kriste, onak, kako smo mi to doveli u kuću, bog ti jadan. I onda smo na kraju otišli na terasu. Nas tri smo urlale na terasi, to je, znači onak... Znači, ja ne znam, vi su oni to čuli unutra, ali bilo toliko sve to sramotno da je to onak bilo katastrofa i pola se sjećam, pola se baš i ne sjećam. I onda smo ušli unutra natrag i neki friend je rekao kao nešto, jesu to tvoje friendice? On onak, da. Kaže kao, mislim, zaka nisi s njima? Kažem kao, pa gledam film. Mi onak, bitch, onak, došao si na naš rođendan, mislim, on je taj lik je bio na našem rođendanu, to si ne konkretno na mom, nego na Freničinu, mali ono, družili smo se. I onak kao, mi onak, koji tebi kurat? Ja kako sam bila pijena, ja onak, a bit kretena. Ja sam to na glas rekla, a ovaj si onak, Isuse Bože, a friends onak, Dijana, začepi, jebem ti sve, ja orlam od smijeha, znači to je bilo takva, to je bila pišaona doslovno. I onda onak, kad su vidjeli već da ono, da nismo još prišli svjesni, mi smo bili onak, okej, okay, ajde, nećemo više smetati, idemo mi doma, polako. I onda smo se opet naručile Uber i opet smo se vozile doma. Znači, što se tiče tad Ubera, ove cure onak kao jebote, ja nemam više baš toliko para, kako ćemo platiti Uber? Ja sam imala para, jer sam zaboravila da imam para jer sam bila pijana. Rekla sam, ja sam sad se potrošila, više nemam niš, pa sad sam ja plaćala Uber do sada. On je onak, kad si ti platila Uber? Dobar, nije bitno, okej, okay, ajde, platit ćemo mi. Ja sam došla doma, ja sam sljedeće jutro pogledala, onak jer sam se sjetila tog naknadno i onak vidim onak pare sve u torbi. Curo, oprostite, fakat, nije bilo namjerno, nisam funkcionirala, tako da. I to je to, došli smo doma, sigurno nije bilo ni daleko od naših kuća, actually, tako da. Ali ako išli smo u Uberu, malo dobro, nije bitno. Naš kvart je dosta velik. Yes. I eto, da, gegali smo se po ulici dok smo išli doma. Pretty much. Došli smo još i onda smo još trkeljali na mobitele, mislim. Ne znam koliko smo zaspali, kada znam, 4-5. Pite boga. Uglavnom da. To je bilo to. Ja znam da vam se ovaj story times video. Inak ove se avanture s Uberom na 3 partija smo išle. Tako da onak toliko se toga izdogađalo u toj noći da fakat ono... Kad neko pita kako je bilo na Novoj godini, sam onak... Molim te, onak, nemoj. Long story, doslovno. Tako da, eto, ako vam se video vidio, lajkajte, subscribe-ajte se, istisnite notifikacije, kako se već zove, nam pojma. I eto, see you guys, buba!